Pa ništa, ovde sam još uvijek sam u Svetoj dolini, gde sam i došao, gde sam se našao kad je počeo karantin. I evo, tu sam još uvijek na istom mestu, samo sam promenio gajbu u odnosu gde sam dao intervju za Galeba. Ali ne znam šta da ti kažem kako živim, jebote, ne znam da li sam, i njemu sam isto govorio, ne znam da li sam prolupo ili se nešto jako čudno dešava na planeti, ali ono, im provodim najbolje dane mog života, mislim da sam za ova 4-5 meseci koliko sam ovde, da sam toliko stvari doživio, da sam toliko priča čuo, da sam toliko ljudi upoznao, da sam ono, kad smo ovde bili onako zatvoreni to i svako nešto svira, svako radi na sebi, pevaju, plešu, pale se uveče logorske vatre, jebote, znaš ono, totalno kao dolaziš u neku drugu mentalnu, neka druga mentalna prostranstva koja, znaš, do tad mi nisu bila poznata, jako se šunjam, jako putujem, jako dosta srećim ljudem, nego, znaš, valjda ovde kako kad smo ostali svi na jednom mestu, zatvoreni dugo vremena, pa se sve to nešto izmešalo u energiji i priče, znaš, jako je, mogu da kažem da je jako lekovito, cela ta priča, druženje ljudi, razgovor u prirodi i sve to, a vidiš, jebote, sad dolazi vreme kad će to sve kao da bude zabranjeno. Da, meni se čini da baš zbog toga što to kao nešto postaje zabranjeno, da baš zbog toga ljudi još više teže druženju i povratku zapravo u tom nekom normalnom načinu bitisanja, koje smo prosto izgubili kroz celu ovu tehniku jurnjavu za lovom, odnosno neverovatno ti i ja ne toliko, ali velika većina ljudi. Ja čak imam nekako utisak ovde u Beču, koji znaš da je po svom mentalitetu prilično jedan hladan grad, nekako mi se čini da su ljudi u ovih poslednjih par meseci, zbog ove novonastale situacije, postali nekako topliji jedni prema drugima. Čak i ovde, mogu misliti tamo kod tebe. Znaš kako, ovde je baš ono na, ne znam šta ti kažem, znaš i s ovim domorocima na početku kad je krenula priča, oni su se sklanjali od nas i nisi mogao ni da odeš kad su bili slobodni sati, ako odeš gore u ove komune gde žive čisto ovi ljudi sanda, nije bilo šanse da uđu, čak su neke gađali kamenje i sve, znaš, i onda je bila ono frka, aha, a šta ako stvarno kao shit hits the fan, ako stvarno shit hits the fan, kako će da bude njihov odnos prema nama, misli daš ono, jer mi smo ipak ovde beli, a ovde su Španci, na primjer, ostavili jako duboki trag u gore, još ako odeš u neka sela na 5000 metara, to je naročito u Boliviji, ma ono, nema šanse čoveče da te prime, ono, hoće da te linčuju. Jer koliko im je ostalo urezano to neko, vajda šta su ih mučili, davili, gnječili, razumeš da je totalno još uvek se osjeća taj fazon. Misliš da se to sad pogoršalo kod njih? Sad kad je krenula ova kriza, bilo je baš ono distanciranje, primjer idemo po gradu, nosimo maske i srećemo ove domoroce i oni se sklanjaju sa puta da nam slučajno ne prođemo onaj vetar kad to ostane iza tebe da ih ne pogodi. Da, a šta ti misliš, jel misliš da sad ova novonastala situacija donosi neko novo vreme, neku promenu? Ti si dosta spiritualan tip, ono, ne znam, da, kako osjećaš to? Da li osjećaš da se nešto menja u svetu? Pa, brate, nešto se definitivno menja, jer ako odavde kulja, ako je Maču pričao taj energetski izvor ženske energije za planetu Zemlju, odavde, brate, sad nešto kulja, znaš kako, pogotovo što nema turista, nije bilo turista do gore na Maču pričao sad skoro 4-5 meseca. Kada smo sad već kod turista? Koliko se ta onda energija što kulja, ta kao neki nevidljivi vulkan, da, energetski, da, koliko je sada čoveče ponovo se spojio sa zemljom, jer tu je svaki dan bilo po 5000 ljudi. Svako slika, fotografiše, zovu, nameštaju se čoveče i znači kad je non stop tako eksploatisano, to su jako suptilne vibracije. Jasno. Kad si tu kurulja nagrne, to se čoveče napravi distorzija, znaš koja je. Da. Tu na izvoru je. Da. Pa ti si zapravo počeo ti... We'll be right back.